Prestani da se igraš! U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole! A pa to je lako, varam za mene! Gotcha! A žele? Još nikad u životu nisam pravila to! A ja sam već smislila odakle da počnem! Za početak naravno treba uzeti kolu! Što spektakularnije to uradim, bit će bolje! Pa, skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Jill, briši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim, u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde! Ostalo još malo! Fuh, uspelo je! Pa, to je to, moje jelo je spremno! Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo! Tako je! Ajoj, to je previše komplikovano! Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led! Tako je! Zar to nije genijalna ideja? Ma, vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. Rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Poslednji sastojak je tajni. On će dodati sjajan mom jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast! I poslednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo. Viki, vreme da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumem zašto tako sjaj. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svim očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam! To znala sam! Dala sam sve od sebe! Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu! Važi! Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa dve mutilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. E, sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. A već sam ih probala. Divno.
Šta? Da li još uvek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge je već spremna. Sad je treba lepo servirati. A zašto ne bih uzela crni tanir? A šlag će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okej. Okay. Da. Odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bakine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Džila, gde su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? A, nisi mi sad potreban. O, a evo nudla. Sad ću napraviti vaflo od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. A, ne mislim tako. A nikad to ne bih pojela. Ovo i ni za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Fuj! Odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Ogo, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo ni samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. A šta će biti ovaj put? Želim krofne. Dajte sve od sebe. A, krofne ću brzo spremiti. I ja isto. A, jao. Krofne znači? Okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti Oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa Nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gde je? O, evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe. I čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola. I namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni mančmelu kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću mančmelu u kesicu i stisnuti ga kroz rupicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je poslednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne. Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih pospem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. A ništa, razumem sve. E, sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne. Ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne. Tačno. Evo ih. Hej, nemoj da mašaš sa tim. To je opasno. Pogledajte kakva lepota.
Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem Nutellom. Viki, vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Eni. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i ludo ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila... Šef Eni. Čestitamo joj na pobedi. Je li neko sumnjao da ću pobediti, a? Oho, koliko proizvoda! To je super! Siguran sam da ćete iz tog moći da spremite ukusnu pastu. Dobro, pokušat ću. Odakle da počnem? Verovatno prvo treba skuvati špagete. Treba ih staviti u vodu. Ovako, odlično mi ide. Ali zašto špagete ne ulaze u šerpu? Pokušat ću da ih trpam kašikom. O, smislila sam bolju ideju. Samo ću prelomiti špagete na pola i to je to. Ej, jao, Jane, teško tebi. Nema veze, sad ću te naučiti. Treba uzeti špagete, pažljivo ih staviti u vruću vodu i sad čekati malo dok omekšaju i uđu u vodu. Bako, ne bi trebalo da vi učite devojčicu. Ovdje ima profesionalac. Spremit ću domaće špagete. Mnogo su ukusniji od kupovnih. Treba će mi brašno, jaja i malo soli. To je to. Testo je gotovo. Hoću da ga obojem u crno. Za to ću koristiti mastilo sipe. Potpuno je bezbedno. Potrebno je bukvalno nekoliko kapi. To je to. Pustit ću testo da malo odstoji ispod folije. Nisam sigurna da će stići da napraviš jelo. Bako, sve je pod kontrolom. Vreme je da razvaljam testo. To je najteži deo, ali uspeću. A sad ću uzeti specijalni nož i seći ću testo na trake. Pogledajte kako je mekano. Sigurna sam da će moja pasta biti najlepša. Testo posipam brašnom. To je to, može se kuvati. Stavljam u vodu, mešam i čekam. Bitno je da se špagete ne zalepe. Sad mogu staviti ih na tanjir. A sad ću spremiti preliv. Po mom mišljenju, morski plodovi se najbolje slažu sa špagetama. Zato ću ispržiti male hobotnice i stavit ću ih gore. Izgleda baš čudno. To je vrhunska kuhinja, nemate vi pojma. Dodat ću još sos i to je to. Bobi će biti oduševljen. Mislim da moj unuk više voli kečap. Jane, šta radiš? Pokušavam da izvadim špageti iz šerpe. Jo, ovo uopšte ne liči na špagete. Mislim da je bolje baciti to. Moram hitno smisliti nešto drugo. Znam, uzet ću gotove kineske nudle. Bob ih mnogo voli. Otvorit ću, dodati začine i preliti vrućom vodom. E, ovako mi se sviđa da kuvam. Ovo izgleda jadno. A meni se sviđa. Wow, koliko jela. Ne znam odakle da počnem. Jao, fuj, mrzim hobotnice. Odvratne su. Ali špageta sa kečapom mi se baš sviđaju. To mi je omiljeni sos. Sigurno je to baka spremala. O, kineske nudle, baš lepo. Jako ih volim. O ne, zašto mi je tako ljuto? Izgleda da je neko preterao sa začinima. Ali to je bilo baš cool. Volim ljuto, tako da su pobedile ljute nudle. Šta moj unuk želi ovaj put? Eto, spremite mi čips. Kako god, dušo. Nemam pojma šta da radim sa tim krompirom. Ne brini, Jane. Baka će ti sve objasniti. Prvo treba očistiti krompir, a sad treba ga iseći. Zatim sipam u tiganj što više ulja da bih dobila hrskavu koru. Uključujem tiganj na najjaču i sipam krompir u tiganj. Izgleda jednostavno. Hvala, bako. Pokušat ću da ponovim. Prvo čistim krompir. Čini mi se da radim nešto pogrešno. Čudno, zašto mi je ostalo tako malo pače?
Pa, sad sečem krompir. Super! Zatim sipam ulje u tiganj, uključujem šporet i pržem krompir. Ne, Jane, ne radi to! Jau, kako vruće! Opekla sam se! Trebala si polako da stavljaš krompir u tiganj. Skloni se od šporeta. Kuvanje očigledno nije za tebe. Ma daj, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Jane, zbog tebe sam skoro zaboravila na svoje jelo. Opet ću spremiti nešto posebno. Moj čips neće biti napravljen od krompira, već od tortilja. Biće još hrskaviji i ukusniji nego obični čips. Isečenu tortilju bacujem u vruće ulje. Pogledajte kako tvrči. Tako i treba. Gotovo, može se vaditi. To se zove načos, ako niste znali. Nedostaju samo začine, sad ću ih dodati. Treba lepo servirati jelo. Stavit ću načos na crni tanjir. Umjesto začina ću uzeti sir. Svi ga vole. Jao, kako ukusno izgleda. Jedva se suzdržavam da ne probam. A kao ukras dodat ću malo povrća. Jao da, skoro sam zaboravila. Treba još sok od limete. To je super kombinacija. Pogledajte kako sam je ravno isekla. Wow, ja bih probala takvo jelo. Moj krompir, nažalost, ne izgleda tako lepo. Izgleda da ću opet morati da bacim sve. Čekajte, smislila sam nešto. Moram staviti što više začina, onda će se ništa neće vidjeti. Ovako, sipam što više začina. Izgleda već malo bolje. O, to je baš zabavno. Sad mogu to sve staviti na tanjir. Nije loše. Vidim da ste se svi trudili. Prijatno, Bobby. Probaj brže. Pa dobro, prvo ovo jelo. Fuj, koliko začina. Ne sviđa mi se. Ovo jelo izgleda mnogo bolje. Okay. Oho, je li to stvarno načos? Cool. Jao, je li to sirni sos? Ne volim ga. Jelo u sredini je najlepše. O, hvala dušo. To su kure! Tako je, Jane. Koristit ćete ih za spremanje torte. Super, odmah ću da krenem. Nije ni čudo. Znam da ti i tvoj brat mnogo volite slatko. I baka je najbolja u pravljenju torta. Bela kora se savršeno slaže sa kremom od vanile. Kao što vidite, moje jelo već izgleda ukusno. Pola posla je urađeno. A sad ću ukrasiti tortu čokoladicama. Bobby ih obožava. Šta još da dodam? O, znam, ove bombonice. Izgleda savršeno, svaka mi čast. I na kraju dodat ću malo Skittles bombona. To je to, završila sam. Zar to nije čudo? Nije loše za matera, ali to se sigurno ne može uporediti sa profesionalnom tortom. Moja torta se služi u najboljim francuskim poslastičarnicama. Jeste primetili kako brzo sve radim? Vežbala sam mnogo godina u kuhinji. Sečem tortu na pola ovako, a sad ću dodati malo kreme na vrh. Odlično! Za sad izgleda jednostavno, ali to je tek početak. Verujte mi, bit ćete oduševljeni. Stavljam drugi deo torte na vrh ovako i vadim sredinu. A sad ću to staviti na stranu. Jel vas možda ovo podsjeća na nešto? Uskoro ću dodati boju, sve ćete razumeti. Ljubičasta, plava i svetloplava. Da, to je duga. Kao što vidite, nisam se džabe trudila. Dajte mi još malo vremena i bit ćete šokirani. Ema, opet izmišljaš neke gluposti. Priznajte da vam je krivo što vi to niste smislili. Pogledajte koja lepota. Pa to je divno. Jao, zagledala sam se i potpuno zaboravila na svoju tortu. Moram je brzo završiti. Izgleda malo čudno. Šta da uradim? Znam. Pokušat ću da ostvarim svoju ideju. Ne razumem šta će ti ova stvar na vrhu. To je tajna. Uskoro ćete sami vidjeti. Pa, jel vam se sviđa? Oho, nisam očekivala to. Nadam se da će se Bobby svidjeti. Dušo, spremni smo. Da, vreme je da probaš naše torte. Wow, koliko slatkog. Jau, to je duga. Ukus je božanstven. Super, Ema, bravo.
A ova torta ima mnogo čokolade. Također je mnogo ukusna, bako super je. Ostala je poslednja torta. Izgleda kao ogroman ledeni breg. Ali ipak je Ema pobedila. To! Ovo je poslednja runda. Pije mi se kakao sa mančmelovima. Napraviti piće je baš lako. Sigurno će uspeti. Niko ne može spremiti kakao bolje od bake. Treba će mi domaće mleko i kakao prah. Stavit ću što više praha da bi ukus bio maksimalno čokoladni. A sad ću to sve dobro promešati da ne bi bilo grudvica. Mislim da čokolade ipak nije dovoljno. Dodat ću još. Polomit ću je na kocke da bi se što pre otopila. Bako, to izgleda super! Odmah sam ti rekla da sam najbolja u tome. Sipam kakao u svoju omiljenu šolju i to je to. Rano se radujete, bako. Još nikad niste probali moj kakao. Samo pogledajte kakva tekstura. Odlično. I nikakvog mleka, samo pavlaka za kafu. Treba ih dobro umutiti mikserom da bi ispala nežna pena. Sad sipam to na vrh. Jao, za malo nisam zaboravila na ukras. Mančmelo i malo čokoladnog sosa. Pa, priznajem, to izgleda mnogo dobro. Ja umem da pravim kakao. Izgleda da nešto nedostaje. Tačno, šlag. Treba staviti što više. Bobby ga mnogo voli. A šta ako dodam još i Oreo? Mislim da će odlično dopuniti moje piće. Ni malo bombona neće škoditi. Slatke slamke, čokoladni sirup i šećerne konfete. To je to. Posluži se, Bobby. Nije loše. Wow, koliko slatkiša. Mogu i jesti i piti odjednom. Cool. To je veoma ukusno. Savršena kombinacija. O, bako, to je tvoja čaša. Prepoznajem je. Žao mi je, ali piće nije nešto. Ostalo još jedno. Sad ću da ga probam. O, nije loše. Ali prvo piće mi se više dopalo. Da, ja sam najbolja. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Dani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispržiti. Eto, ništa teško. Ok. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit, ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I, naravno, ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će još lepši. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjela. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. Come on! U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to.
Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično! I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoje suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? A vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je seći. I naravno mi treba soja sos. A riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, kod kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo je, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati dva jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. E, sad ga mogu sipati u aparat za vafle.
I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. A, vruće. U redu, nema veze. Sakriću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Hello! Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla izgorela. Neću to da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, biće urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno, ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promučkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također mutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali i previše gorka za mene. Ostao je poslednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Spremite za mene ukusnu pastu. Lako. O, baka zna da sprema špagete. O, ja ne znam, ali nema veze, smislit ću nešto. Ne verujem da je to mnogo teško. Samo treba staviti špagete u vruću vodu. Samo što su mnogo dugačke za ovu šerpu. Treba staviti ih dublje. Najlakše je to učiniti rukama. Joj, kako vruće. Jadne moje ruke. Ko tako radi? Treba samo raširiti špagete. Oni će se kuvati i sami polako padati u vodu.
Sve je vrlo jednostavno. Špagete? Da li stvarno koristite špageti iz prodavnice? Najbolje špagete su domaće. U svom restoranu sve pravim sama. U stvari, u tome nema ništa komplikovano. Bitno je voleti svoj posao i raditi sve s ljubavlju. I ove špagete ću napraviti sama. Brašno, jaj i so. To je to. Okej. A da bi moje špagete bile crne, dodat ću malo jestive boje. Ovako. Testo je spremno. Sad treba malo sačekati. Ovako. Merim vreme. To je predugo. Zašto toliko komplikuješ stvari? Šta, jel gotovo? Vidite, to uopšte ni dugo. O takvog testa će ispasti nerealno ukusne špagete. A vidjet ćete. Testo treba dobro razvaljati. A zatim ga iseći specijalnim nožem na ravne trake. Odlično. E, sad to mogu staviti u šerpu. Okej. Nekoliko minuta i najbolje špagete u vašem životu su spremne. Vreme je da ispržim hobotnice. Savršeno će dopuniti ukus špageta. Izgleda mnogo skupo. Bako, šta to radiš? Ketchup? Pa to je odvratno. A meni se sviđa. Šta se ovdje dešava? Tome, šta radiš? Pokušavam da izvadim špagete, ali nikako neće da ispadnu. Ne brini, samo si predugo kuvao njih. Okay. I šta sad da radim? Tačno, ne trebaju mi ove špagete. Postoje mnogo bolji način da spremim pastu. Samo mi je potrebna kutija korejskih nudla Pororo. Nisu samo ukusne, već i mnogo lepe. Ja, kako gadno. Samo mi zavidite. Ali Kate će definitivno izabrati moje jelo. Dakle, probat ću prvo ove crne špagete. Nikad nisam jela takve. Uj! Odvratno! Kako se to može jesti? Porcija u sredini izgleda mnogo bolje. Volim špagete sa kečapom, ali to je previše jednostavno. Iako ukusno. Okej. A sad je vreme da probam Pororo. Baš me zanima kakav je ukus. Jau, zašto je tako ljuto? Kakav užas, bilo je tako super. Mnogo volim ljuto. Tom, čestitam na pobedi. Ovaj put spremite kakao za mene. Zašto me tako gledate? Hej, počnite. Kako god kažeš. Mislim da će uspeti. Sve će biti tip top. Naravno, prvo ide mleko. Treba ga sipati u šerpu da bi se polako zagrijelo. Zatim treba dodati kakao prah i sve dobro promešati. Iskoristit ću svoj tajni sastojak. Malo čokolade. Tako će kakao postati još slađe i ukusnije. Pa, to je to. Mogu sipati svoje piće u šolju. Najbolje je to učiniti kutlačom. Tako sigurno nećete ništa prosuti. Jao, kakva lepota. Miriše mnogo ukusno. Da, smrdi na celu sobu. Bako, vaš recept nije najgori. Ali zašto ste tako rano stali? Šta bi sa šlagom? Sipat ću kakao u šolju. I napravit ću šlag. To nije teško. Okej. Šlag će biti mnogo lepši ako ga sami umutite.
Zapamtite to. Come on! To je to, sad mogu ukrasiti svoje piće. Ali ni to ni sve. Cool! Kakao će izgledati još lepše, okay, ako stavi na vrh nekoliko manšmelova. O, da. E, sad je savršeno. Zašto se toliko mučiti kad se može uzeti gotovi šlag? Ali svidjela mi se ideja sa manšmelovima. I ja ću da ih iskoristim. To nije sve. Zašto ne bih dodao još i Oreo kolači? Mnogo ih volim. Okay. Cool! Ili, na primjer, mogu staviti bombone M&M's. A još bolje da stavim sve to. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. E, to je pravi kakao. Kate će sigurno biti oduševljena. Kate, izvoli. Tom, moje piće izgleda super. Njega ću prvo da probam. To je nerealno ukusno. Nadam se da sljedeći kandidati neće biti gori. Sad ću probati kakao od svoje omiljene bake. Bako, žao mi, ali Tom je napravio lepše piće. I ostao je posljednji kandidat. Ovo piće mi se također mnogo sviđa. Ali koje da izaberem? Ipak kakao Toma mi se više dopalo. Sad hoću da mi spremite čips. Nadam se da ćete uspeti. Čips? Nema problema. Vidjet ćemo ko će pobediti. Kako se uopšte pravi čips? Navikao sam samo da ih jedem, a ne da pravim. Tom, prvo moraš očistiti krompir. To se radi vrlo lako s pomoć posebnog uređaja. Sad svaki krompirić treba iseći na tanke kriške da bi ličile na čips. Ovako. Odlično, ispalo je ravno. Pa, sad se može pržiti. Okay. Samo što ne treba štedeti ulje. Onda će čips biti lep i hrskav. Oho, shvatio sam. Sad ću napraviti najbolji čips. Kate će biti oduševljena. Opa, ispada da krompir se može čistiti običnim nožem. Baš cool. Tom, šta to radiš? Prestani da bacaš smeće. Izgleda da sam malo preterao, ali sam očistio sav krompir. Sad ide moj omiljeni deo. Krompir treba iseći na vrlo tanke kriške. I sećam se da ne treba štedeti ulje. Mislim da sam dosta nasuo. Vreme je da ubacim krompir u tiganj. Tom, ulje je previše. Zato prska na sve strane. Jao, nemate pojma da spremate čips. Ja ću napraviti pravi načo za Kate. Treba uzeti kukuruznu lepinju i seći na ravne trouglove. Nakon toga treba sipati malo ulje u tiganj i staviti u njega trouglove. Ispržit će se i pretvorit će se u pravi načas. To je to, može se vaditi. Ispalo je odlično. Sad načas treba lepo servirati na tanjiru. A topljeni sir ću koristiti kao sos. Tako će načas biti još okusniji. Također ću dodati malo limete. O da, svaka mi čast. Ponosna sam na sebe. Nadam se da će Kate biti oduševljena. Čekajte, šta se to osjeća? Tom, šta si uradio? Jao, zaboravio sam na svoj čips. Sad ću morati da poslužim Kate sa ovim. Joj. Ne brini, možda će joj se svidati. Znam šta mi može pomoći. Ako pospem čip sirnim začinom, onda Kate neće saznati da je izgoreo. O da, savršeno. Awesome! Nisam sigurna, unuče. Come on! Dakle, sva jela izgledaju super. Tom, kao i uvek, počeću od tvog jela. Fuj, odradno. Kao da jedem ugelj sa sirom u prahu. Fuj.
Baš me zanima šta je kuvar spremila. Iskreno, još nikad nisam probala načos. Awesome! Jao, dobro je što nisam. Nije nešto. Bako, ostalo mi je samo da probam tvoj čips. Mmm, kako ukusno! Bako, čestitam, ti si pobedila u ovoj rundi. Što želi moj omiljeni unuk? Pomfrit! Odlično, spremit ću najukusniji krompir za tebe. Prvo moram sipati ulje u tiganj, a sada iseći krompir i dobro ga ispržiti. Bako, to ne liči na pomfrit. Pa, dobro. To znači da ću ja pobediti u ovoj rundi. Prvo ću očistiti krompir. Jau, nožem je baš teško raditi to. Uzet ću specijalni uređaj za to. Yes! E, sad je dobro. Jau. Eto kako treba čistiti krompir. 1, 2 i to je to. I zapravo pomfrit se ne prži u tiganju. Postoje friteza za to. Stavljam krompir i pržim ga u ulju. Jao, pogledajte ovu zlatnu koricu. Super! Jao, gde je moj krompir? Jesam li sve očistila? Šta da radim? Ne brini, dušo. I naravno, treba mi sos. Kečap nije za mene, ja sam kuvar. A svi najbolji kuvari na svetu sami prave sos od paradajza. To je umetničko delo. Savršen pomfrit. Jao, svi su već ispržili krompir, a ja imam samo ove kore. Šta da radim? Znam! Što bih se mučila kad mogu samo poručiti pomfrit? Evo ga! Domaći krompir. Pomfrit od kuvara. Ovo, kako je sve lepo! Osim ovoga. Mmm, a ovaj pomfrit izgleda baš lepo. Probat ću. Joj, kako ljuto. Ne volim ljuto. A šta imam ovde? Mmm, ukusno. Ovaj pomfrit mi se sviđa. Da, pobedila sam. Tako je. Dakle, šta spremam ovaj put? Želim kajganu. Lako. Svako jelo mora biti pripremljeno s ljubavlju. Zato će moja kajgana biti u obliku srca. Potrebno je ispržiti višlo, a zatim razbiti jaje. O da, ispalo je divno. Što je veća vatra, brže će se ispržiti, zar ne? Uključujem na najjaču. A sada jaje. Jo, ljuska je pala. Nadam se da je niko neće primetiti. Tako će biti još ukusnije. Jo, ne, ipak se ljuska vidi. Moram nešto da smislim. Promešat ću. Jo, draga, očigledno si nešto pogrešila. Onda ću dodati mleko. E da, sad se sigurno ništa ne vidi. Gledajte i učite. Tako rade pravi kuvari. Tigan nije potreban, treba će mi toste. I seći ću luk i beli luk. Onda ide avokado. Pomešat ću sve zajedno. Odlično. A sad ću koristiti blender. Ispalo je odlično. Sad ovo treba namazati na tost. Ovako. A sada idu jaja. Jedno će biti sasvim dovoljno. Razbijam ga u činiju. I stavljam činiju u šerpu sa vrelom vodom. Eto kakvo jaje sam napravila. Ostalo je samo lepo servirati jelo. Neverovatno. Završni dodir. Odlično. Stvarno cool.
I ja moram da serviram jelo. Treba mi kečap i sen. Dušo, jesi li sigurna? Gotovo? Da vidimo. Ovo ne izgleda dobro. Wow, crce! Bako, ova kajgana je sigurno tvoja. Viljuška mi ne treba. Želim da jedem rukama. Prelepo. A šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. A ukus? Nešto čudno. Očigledno da je pobedila baka. Joj, unuče, tako mi je drago. Šta ćemo ovog puta spremati? Picu. Pizza? To je komplikovano. Nemam pojma kako se sprema. Vjerovatno treba umesiti testo. Neće. Zašto? Fuj. Zašto je tako lepljivo? Ajoj, imam ideju. Uzmi moje testo, dušo. Hvala, bako. Ali šta ćeš ti da radiš? Ne brini o tome. Napravit ću novo testo. To nije teško. Samo treba pomešati nekoliko sastojaka. A testo ću staviti u vruć tiganj. Ispašće će divna osnova za picu. Onda ću sipati kečap i dodati zdravo povrće. I malo sira. Eto, ostaje samo da sačekamo. Ajoj, ko tako sprema picu? Za testo je potrebno posebno kukuruzno brašno. To znaju samo profesionalci poput mene. Mesim testo. A sad treba formirati osnovu. Za to moram pustiti ga da malo leti. Ovako. O, hoću ja tako. Hajde, leti. Ups, palo je, sad je prljavo. Kako to popraviti? Znam, samo ću sakriti prljavštinu. Malo kečapa. Malo maslina. Paprike. Kobasica. I još ću to sve da savijem. Ovako. Kakav užas, bolje da to nisam vidjela. Povrće nije potrebno. Samo paradajz pasta, kobasica i sir. Ništa suvišno. A sad ću staviti picu u mikrotalasnu. Neka se peče. Biće nevjerovatno ukusna. Mikrotalasna? Ne. Tostar će biti dovoljan. Samo da uguram to nekako. Joj, nije spalo baš tako kako sam planirala. A kod mene sve odlično. Međutim, nije moglo da ispadne drugačije. Evo moje pice. Evo moje. I moje remek delo. Probat ću. Mislim da je neko hteo da me otruje. To je užasno. A ovo izgleda dobro. Probat ću. Ukus je također dobar. Wow, ova pizza je savršena. I najukusnija. Pa ko je još mogao da pobedi osim mene? Pitam se, šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno! Wow, kako cool! Mislim da sam preterala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad to sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup.
Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo probaj šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Neverovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada nije loša. Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba? Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj. Okej, pokušat ću da ponovim za baku. Fuj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli. Sad biber. Divno, zadovoljna sam. Šta? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i ispržiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomaranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. A verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno. Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno je jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično. Baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobro u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako. Sad samo treba sačekati. O, šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho. Muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup. I stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? I ispašće tako dobro? Sad ću proveriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. A kakav miris. Kolače stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I
naravno, gde bez prelepog serviranja od šefa? Jao, koliko šlaga! Svaka čast, šefe! Mogu? Moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj life hack neće izneveriti. Izgleda ukusno i miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Okay. Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa, ni nešto. No. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena. Kako veliki kolač! Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefe pobedio. Svaka čast.